Evo smešti u Crnoj Gori za 300 evra, šta dobijate. Znači ovde je televizor, jedna mini kuhinjica ovde, inače voda je iz bunara, ima je koliko hoćete, što se kaže, meštani je čak i piju. Mi smo uzimali, znači, uzimali smo vodu u pijeću sa piće. Jedan bračni krevet i jedan krevet tamo solo, klima. Kupatilo, jedno mikro kupatilo, ali zadovoljava sve potrebe. Znači, bojler. Tu vam je sve što treba. Eto, da se obavi nužda i tuširanje, kupanje. Ovde je ormar za stvari. Sad, ovde je napolju terasa. Tu je šporetčić. Evo vidite. Ovaj apartman je udaljen od mora 300 metara. 100 metara, izvinite, 300 evra. 100 metara, mi smo brojali 150 koraka. Evo, ispred. Znači, evo, tu je terasa i to. Ovde su maslinjaci. Ovde su maslinjaci. Će. Malo da, još zadnje večer da snimimo malo. Sutra ujutro, aha. I kroz ove maslinjake. Sidi do plaže. Ima. Znači, bukvalno 150 koraka. Ili, kako vas da kažu, 100 metara. Eto, kroz ove maslinjike. Pravo do plaže. Kola su uvijek u hladu. Eto. Evo ovde su. Evo ga tamo će se vidi more. Sad malo kontra svetlost sunce pa. Sad ću probam da sklonim objekti sa sunca. Evo ga tu je more. Evo ovaj. Bukvalno vam treba 2 minuta do plaže. Peške, eto koliko treba napraviti 150 koraka. Eto, tu je već plaža. To je recimo jedan od primjera šta dobijete za 300 eura. Ajde, vidim.